Johnny. Ja sam malo pre rekao Raduloviću i Pendiću, pobedilo je ovo. Srce u junaka. Jes, tri četvrtine su bile dosta... Ali to srce smo pokazali tek u poslednjoj četvrtini. Da. Možda neka dva minuta pred kraj treće četvrtine. Prvo poluvreme, stvarno, nemam komentar, loše smo otvorili. A i nije vas telo? Nismo. Ne možemo da se izvlačimo, to nije nas telo. Mi smo, da ne kažem, neka vrsta profesionalaca. Oni su pogodili, mi smo mašili. Zato su oni napravili toliku razliku. Hvala Bogu da smo mi uspeli se konsolidujemo u slučionici, da nađemo pravo rešenje. Iako nismo dobro otvorili tu treću četvrtinu, kako smo se dogovorili, uspeli smo negde da pronađemo taj naš ritam, našu energiju da vratimo uz publiku. 15-0. Sjajna serija, stvarno 15-0. Oni su se pogubili, iznenadili smo ih jednom zonskom odbranom. U tom trenutku mi smo sve pogodili, sve trojke su nam ulazile, Stojanović je pogodio, ja sam pogodio, Radulović je pogodio. Radulović je pogodio. Jeste, stvarno, ove šute što da je, ja mislim u Srbiji da takav igrač ne postoji, to su, kako da kažem, NBA šutevi, ti šutevi za tri poena iz rollinga, ovo sa velikom zadrškom, da je spustio loptu dole do puka i da je izdigo šut za pobedu, stvarno svaka mu čast i čestito bi igračima, iako, da se, svaka mu čast da se nismo predali, iako je, mnoge ekipe bi to uradile, publika je uspela isto da nam pomogne, se vratimo u meč, da doprinese ovoj fenomenalnoj pobedi, iako je samo dva poena razlika, ovo je velika pobeda za nas.